kreirali po toj neke njene priče, a sve tu tako ušao sam u neku raspravu, ono. I onda ona, znaš, odmah počne za djecu, za ovo, za ono, i onda je Bane. A ja kad sam ušao, pošto je Bane pričao da predstavlja Zlatiborski okrug, dečko me to, i ja dođem i kažem, ako ti predstavlja Zlatiborski okrug, onda će Zlatibor u kvadrat, što govorimo stvarno prelijep kraj, predivni ljudi, znaš koliko divnih momaka ima i cura da predstavlja taj okrug, rekao, ako ga ti predstavljaš, ako gore će kvadrat biti 800 dinara, znaš, i tako neka zajebancija, i onda on to nije mogao da podnese ovo, ono. I on, dečko, stvarno, viš kakav je iskompleksiran, mal, smiješan, neostvaren. A nema, ne, on priča, recimo... On sad bude super, on je isto Dragica. Ma da, pa tu su oni, on i Jelena Dragica, mislim, to je otprilike taj profil ljudi. Ne, imam isto rekao kad sam ulazila, kao... Danje, Saša, Jelena, Pa dobro, mislim, Bane je ispričana priča, Bane, pa zilo veče laže, ja otim u Zorici mikrofon, Zorica, gospođa, došla mi će mi kaže, što lažeš, nam je Miljana, a ja stvarno, Miljana na kraju je potvrdila, ja nisam ni bio u kazinu kad je Zorica pjevala. I nebitno, i tu je vidim da žena je normalna. I onda, naš, ja tek ušao, ne mogu da se snađem, isto došao, posle svini, njih svih, oni svi tu imaju već neke ekipe, ovo, ono, i ona tu počela da udara po meni, ali tamo je polio jednom vodinom. I ona nešto počne ponovno, jednom, dva puta sam je polio vodinom, kečapom, jednom sam je baš ono ispolivao, znaš. I Dragica kad je ušla, ona je vidjela to da sam je polio vodom i Jelena, ne znaš što je, nekog je jurila da polije vodom, ona, Dragicu, polo dvije, tri kapi, nije polo više. I Dragica ostane iz čista mira, ako za stolom uzme flašu vode, i poli jedan. Ja, brate, rekao, šta je ovo, brate, cura, poli jedan, znaš? Niče mi dobro. Niče. E, onda smo mi sjedili posle toga u pubu. I onda počela priča kako ona književnica, kako ona napisala knjigu, odnosno pjesmicu kad je bila mala. Jelena? Ne. Dragica. Znaš, ona je došla, predstavila se kao književnica. Kaže, ja sam napisala pjesmu. I ja sad sjedim ona kao, eto, napisala sam pjesmu Prasi, ovako pokaže na mene, znaš. Ja kažem, Dragice, pa tali tu priču jednom 10-15 minuta, 20, ja nju kuliram i ona drobi i onda premotam, koji jedan u sinu što sam u Kanadu, počnem ovu da napušavam i nešto smo mi bili za stolom, opet ona Prase, ja kažem, ti si Prase, a Jelena mene kad god je htjela da uvrijedi, kaže mi za dijete i kaže mi beba ti je naš, ne znam, jeboti Filip. Dijete i tako nešto, Bože me oprosti na Božić na slajd. I Dragica meni kao, beba ti je Pras. Ja rekao, vidi govno i da nam se brišiš više, mrš govno. Kako nije sramota? Ma te ona zna, te ona jedna na bane, ljudi nemaju sramotu. I onda je nisam ja s njom bento do nove godine, ništa. Za novu godinu ona je kao da mi česta novu godinu, tu oko Ane se uhvatila, ja sam naš tu sa Anom, Lejim, sa Kijom. Ja idemo s njima dvijema, ono, Kije, stvarno super. I baš smatrano sam ja dobar. E, mi se znamo 25 godina, ali Ne bih mi da kažem, Kije, svaka čast. Za sve. O, vidi, naš, Kija tu gura tu priču, to što se njoj desno ne može nikome. E sad, ko je tu kriv, ko je šta? Ja niti bi tu ulazio, niti bi nešto čačko pretjerano. Tako je. Slobodan ima svoju priču, ona ima svoju priču, ona ima svoju. Oni meni individualno, svako posebno odgovaraju ko ljudi, s kim dijelim hranu, kad je došao tu s njom se najviše bleo, ona sad tu normalno cura našla neko drugo društvo, znaš, ljudi koji više odgovaraju, znaš, i ona vezana sad za mene, pa je bilo pitanje kao, za ne vidiš da se Kija kao družila s tobom, samo da se nije upoznala s drugima, pa je to je okej, šta, družila se s drugima, mada javno smo i dalje okej. Ona, recimo, Kija se posudila cijelo zbog mene, znaš, jer je, ne znam, Jelena meni poljevala krevet, onako malo odšla da otima njoj, Ana isto, ona je jurila, kad je ona rekla meni za ženu korvetu, ona juri s vodom da jebe mate. Znaš, e onda sam ja jedan u totalno isključio, sam stvarno bolestno žene. Sam počeo ovako da je podjebavam, znaš, i ja kad počnem tu da je tovarim, ona nema gdje. Ko sinoć, ona se učuti i to je to. Žena svađa se sa voditeljima, svađa se sa pjevačicama, svađa se sa svima živima. Kaću, što je Kaću krivo? Kaću, djete Kaću. Napala Ljupku. Napu šta? Ljupku. Ljupku napade, budale iz čiste nebe. Ljupka mi je napušena
htjela. Ona ova godina, da što žena da radi, pritom je jela na glupo, putala jedna. Žena stvarno putala. Kaš, ja isto sad juce, ovaj, mislim ono, Bane Čolak. Nema, to Bane Čolak je da... Pazi, Bane Čolak. Debil, znači tačko da, debil. Da, vidiš ovako. Pokvaren, ali to srži. E, ja uvek stavim se dizala posljednja grupa za reči. Juče, eto, hoću da budem među prvima, pa hoću, i šta me briga. Ne bih to da sam ja tu 2 mjeseca, 2 nedelje, 2 dana, da tim stolom imamo svi jednaka prava. Ja 8 puta dižem ruku i na kraju pizdim. Što vidi svaki put kad digla ruku. Ja rekao, 8 puta dižem ruku, naš, zašto me zaobilaziš? E, kad ti ćeš sad poslednje? I ja namjerno ustanem od stola. Namjerno ustanem od stola, naši mi se završi kao, Anđela, kao ćeš ti kažeš nešto? Ja rekao, šta mi sad pitaš? Ja rekao, naravno da ću da kažem. Ja rekao, nije lepo. Ende, sam čula da nešto i slabo isto tu komentarisala, znaš, kao mi smo tu duže, ona je tek došla, bla bla. Ja sam posle rekao, tu nema veze koliko tu, mislim, svi smo jednaki. Neko sad duže u ovom momentu, automatski ima isto pravo koji svi ostali. Pa normalno, pa vidi, pa nije ničija babovina. Šta mislim? Nije, njemu si znači kaže kad sam novinovana, rekao, sutra da budeš film prema mene, znaš kao, a kad ja kao nisam bio film prema tebi? Ode, neće on, ja ne smijem ni da mu dam kafu da me napred... Pljunući kakav je. Neće da... Kako ćemo kafu da popijemo? Pa treba da on... Skuvaju oni kafu. Samo on smije da vam da. Samo on smije da vam da. Samo on. Ne znam da može u Miljani da pita Miki, jer ovaj čukio će pljune. Ali Miki jedan samo ne mora da skuva kafu. Pa spavaju svi. Pa ne sad, nego kasnije. Pa ja sam pripremio on kada neku tri. Znači, na primjer kad sam došla tu prvu nedelju, da mi najmanji budžet. Ali najmanji budžet, a zna i da pušim, ja treba da kupim sve zličnu higijenu. Pa te on je beskrupulozan. Pa znaš kad ti došla sam ja peko ono prase, jagnje, Ana nije htjela mi jedno pismo da donese. Sve što je, pritom meni imam problem taj više s vitaminima, pucim mi ruke, viš kako da je znači, sad su mi dobre. Kako I slušaj, i kaže on meni, znaš, kaj, znaš, kao meni, nije stela manji budžet, kao sad ne vidiš da ti veći budžet, da možda kupiš i prašak za veš, sve što treba. Ja, imam mi 2000 dinara. Čekaj, šta ja sada mislim o tom čoveku? Koji je toliko prevrtljiv. Ma lažu. Pa dobro, vidi, on je dečko neostvaren. On je ovdje drugi realiti, znovi realiti je izbačen, on je došao, služi se lažima, mahinacijama. Dečko, tebe ne znači priču. Kad sam došla, on je meni odmah rekao, znaš kao ti si previše fina, kulturna, znaš kao ti si okej. Znaš kao ti si okej ovako, znaš za napolje, da se neko druži s tom, da neko bude s tom uvez. Znaš kao, ako si kao da budeš tako ponašala, znaš kao da ćeš otići kući. Ali meni je rekao ti si došao ovdje da bi ispao. U sebi se mislim, bolje me kurac za tvoje mišljenje. Brat puno je fin, dečko. Moj mogu što je bio fin, lepo, došao, javi se. E koji momak? Rođen, ja uzmem to rođenje, brat, dečko bio tu. Aha, da ono. Znaš, došao sa novog godina, fin momak, u putala. Ne se ne nervira. Ako hoće da ide kući, onda poštuj to što si jako hoće da ideš kući. Ako hoće da budeš igrač i da se boriš, onda nemoj da seraš kod sere Nena, kod sere Dragica. A šta je mene ovdje, recimo? Nikola isto, znaš kako hoće da ide kući, hoće da ide kući. Niđe dobar dečko. Da, ali neće ni on da ide kući, vidiš da je on počeo... Pa ne možeš, Anđo, ne možeš da ćutiš. Brate, svaki dan je to. Ja sam odmah počeo da zajebao. Nije, nego ti se dolazi iz kvala. Kako si ti psihički jak, da se nosiš s svim tim stvarima. To si uposvetio, pa Saška i Marko su ili, to je mentalna snaga, nije fizička. Jer mentalna snaga je neuporediva sa bilo čime. Ljudi idu preko svog fizičkog maksimuma ako su mentalno jaki. Daki. Znaš tako da ti je mentalna snaga čovjeka ti je neuporediva s bilo čime, znači on može da ti iznese. Ja recimo znam banalna stvar, nek radiš tipa sklenkove vamo tamo i onda odeš. Ja sam išao na konkurs za neku jedinicu i ovaj, ne za neku nego za tada i na ovim prostorima na jedno od najelitnijih jedinica što ikad postojala. Ja sam uradio 30% preko svoga maksimuma. Znači, svaki moj trening je išao do tog broja sklekova, do tog broja čučnja, do tog broja zgibova. Tamo sam, znači, otišao 30% sigurno preko. Akcija mi je bila da se vratim samo da tim ološima, ali ne, ko što Luna rekla ološi, ne mislim da su ološi. Ja stvarno mislim ološima. Da su ološi. Da su ološi. Znači, da im dokažem, znači da mogu da se izborim s njima. Iako ja nisam otišao zbog njih, otišao sam zbog nekog svog razloga,
ali već kad sam tu, kad sam ušao, idem dokle idem, dokle mogu i to je to. Evo, prošla je Nova godina, danas je Božić, onda će biti Srpska Nova godina, ja život ide dalje. Da li ćemo biti ovdje, da li nećemo, nema veze, ali, znaš... Kako... A vi, Hermin, da javim, nisam imao osjećanje da je Nova godina, ni da je Božić. To ne osjećaš možda da osjetiš ništa. Pa ne, znaš kako, nikad ti nisi slavila Novu godinu sa 35-ero ljudi. Nepoznatih. Nepoznatih, da, slaviš u nekom klubu, restoranu. A znaš... Ako si dođeš kući, a ti, znači, liježeš s bolesnim umovima, jedeš, piješ i to malo što ima normalnog svijeta, oni su se već negdje zaokružili. Pipa Andrijana, Sanja, Matora, Zorana, tu su na nekom krugu, Fića, Jackson i vamo, Vojke, Janjušana, vamo tamo. Meni nije jasno Vojke. A? Meni uopšte Vojke nije jasno. Sad si ga spomenuo. Vojke je cool, momak. Momak.